U ovom tutorijalu pričat ćemo o kotiranju u AutoCAD-u. Komanda za kotiranje u AutoCAD-u je dim. I sad ukucite dim i kliknite Enter. Za korišćenje ove dim komande bit će vam potrebno da uključite ovaj Object Snap i da čekirate ove stvari ovde koje sam ja čekirao, pošto za kotiranje morate da odredite tačke, odnosno distance koje kotirate i za to će vam biti korisno da možete se vežete za te tačke pomoću Object Snapa. Sada, evo, na primjer, želimo da kotiramo distancu između ove dve ose. Prići ćemo krajevima osa, kliknut ćemo na ovaj endpoint, sad ćemo kliknuti na ovaj ovde endpoint i sad smo odredili distancu koju želimo da kotiramo, sad samo određujemo udaljenost od te osnovne dve tačke, na primjer želimo da ovde stoji kota i sad smo nacrtali prvu kotu. Drugi način da kotirate bi bio da selektujete tu liniju koju želite da kotirate. Na primjer, evo ovaj 100, možete priđete i da selektujete ovu ovde liniju, kliknete i sad samo odredite ovu udaljenost, kliknete još jednom i sad ste kotirali tu ivicu stola. Ovo neće uvek biti korisno, ova druga verzija, tako da vam predlažem da obično koristite ovo pomoću ovih tačaka da kotirate. Sada kada selektujemo kotu, pojavit će se nekoliko ovih plavih kvadrata. Ovi donji plavi kvadrati, odnosno tačke, one određuju tačke distance koja se kotira. I sad, odnosno krajeve te distance. Ako pređemo ovako kursorom preko njih, kliknemo, možemo da pomerimo te tačke. Tako da ovako možemo da menjamo udaljenost koju kotiramo. Što se tiče ovih tačaka ovde, pomoću njih možemo da promenimo udaljenost kote od te dve tačke, odnosno od toga što kotiramo. I ova poslednja tačka koja se nalazi preko broja kote, ona određuje gde se nalazi ova kota na crtežu. Sad ću vam demonstrirati kako su zašto bi uopšte pomerali ovaj broj negde. Kad bi, na primjer, imali još jednu kotu, kucat ću dim, ovde ću uključiti Ortho mod, da bi bila vertikalna kota i napravit ćemo jednu kotu koja stoji, na primjer, ovako. I vidite, sad se ovde ništa manje više ne vidi. Tako da ćemo selektovati ovu kotu, kliknut ćemo na ovu ovde tačku i pomerit ćemo je negde ovde. Samo vidite kako se sad javlja ovde ovaj trougao zeleni. Ako nam se javi taj zeleni trougao, ova kota će se vratiti tu, tako da moramo da dođemo tako da se ne vidi taj zeleni trougao. Da kliknemo, na primjer, evo, ovde. Sad ćemo selektovati ovu kotu, selektovati ovaj broj, pomeriti ga, na primjer, tu. Kliknut ćemo Escape. I evo sad se za obe kote vide brojevi i ne preklapaju se. Sada izbrisat ćemo ovu kotu, vratit ćemo ovaj broj ovde na sredinu, kliknut ćemo Escape. Ukoliko želite da nastavite sad da kotirate ove ovde distance, za to ćemo koristiti dim continuous. Znači pokrenut ćemo dim komandu, naći ćemo ovde continue dole na komandnoj liniji, kliknite taj continue i sad selektujete kotu koju želite da nastavite. To je ova ovde kota. I sad samo klikćemo dalje na ove tačke i ove kote će se nastaviti. Kliknut ćemo Escape kako bi izašli iz te komande. Sad možemo da selektujemo ovde ove dve tačke, odredimo distancu, izaberemo ovde continue, izaberemo tu kotu, odredimo distancu i sad izađemo iz komande. Takođe, možete da kotirate uglove. Na ovom crtežu su svugde manje više pravi uglovi, tako da nema toliko potrebe da se kotiraju uglovi, ali bit će slučajeva gde je bitno da se kotira ugao, tako da se to radi takođe kroz ovu dim komandu. Pokrenite dim, enter, izaberite ovaj angular opciju, selektujte prvu tačku ugla, drugu tačku ugla i sada distancu. I ovako možete da kotirate uglove. Kliknite Escape da izađete. I postoji još jedna korisna komanda koja se sadrži u ovoj dim komandi, a to je kotiranje prečnika. Sad pokrenite dim, kliknite Enter i nađite ovde
neki krug na vašem crtežu, ili ne mora bude krug, dovoljno da bude luk, mora bude deo kruga. Ali evo, na primjer, ovaj 100, priđite mu i vidite, kad se pojavi ovaj kvadratić, javlja se ova kota, kada kliknete, sad možete pozicionirati u prostoru i udaljenost možete da odredite i ugao, ali evo, na primjer, postavit ćemo je ovde i ovo je sada kota koja određuje fi 80, odnosno prečnik ovog ovde okruglog stola. Također ovo moglo da važi i za ovo ovde, ovaj luk, evo na primjer možemo da napravimo tako. Ovo je sad radijus, pošto nije krug, nego je luk, određuje radijus 86. I sad pokazat ću vam još jedan trik koji vam ne predlažem da suviše često koristite, pošto može da napravi dosta problema, a to je menjanje kote, odnosno lažiranje broja na koti. Kada vam se nešto ne poklapa na projektu, dok ste na fakultetu, niko neće provaliti ako vi malo izmenite tu kotu da se sve uklopi, ali ako imate neki posao, možete napraviti ozbiljan problem ako neko to kasnije treba da izvede. Tako da bi to uradili, selektujte neku postojeću kotu, pređite ovim kursorom preko ovog broja i dvokliknite. I evo sad vam nudi da promenite. Na primjer, da je ovo trebalo bude 470, nama je ispalo 480 i nemamo vremena, mrzi nas da menjamo, samo ćemo da ukucamo 470, kliknemo delete da obrišemo ovo pozadi i kliknite bilo gde van kote. Na ovaj način možete da lažirate kote, ali da ponovim, nemojte ovo suviše često da radite, ovo je samo ukoliko nemate vremena da popravite ili baš nije toliko bitno.